isključujemo auto. Pa auto isključujemo zato što u Srbiji ne sipaju gorivo. Srbiji vam naspu, sad ću vam reći, od litre goriva naspu vam benzina 0,4 benzina, 0,6 je prelazno. 0,3 ispari, a 0,3 je neka smesa koja eksplodira, ali kako da vam objasnim. Zato sam bio kod druga uz kut na izrednom saučešću, mlad dečko umro, evo, polaka duša. Tako da, možda jednog udara, kažem, ne znam, ja čega, jako mlad. Zato što nema posla, sekiracija, čovjek umro. Šta će, nema nigde posla. Državi Srbije, mladi ljudi umiru od sekiracije zato što nema posla. Ja ne znam kako će jesti hlebat oni koji su zaduženi da obezbede posao u Srbiji. Kako oni mogu da ručaju tu državnu platu i kako oni imaju savest kad oni dozvole da mali ljudi umiru od moždanih udara. Bože, tako lako je ušlo radi. Bože, me prosi. Ovdje desno, vamo. Ovdje desno, ima jedan inspektor koji se još bavi inspekcijama. Ovdje desno, tu, to je ulica blizu Varske bašte. Desno. On u pošti kad pare dobije, on okrene meni leđe da se ne vidi koliko para dobije. Jel vama to normalno društvo? On me kaže, brat mi nešto na pijeti tamo pokušava na ulici da preživi koji dinar. On kaže, hapsit ću ti brata, ono, počeo nešto su neke priče. Ovo je jedan drugi da ne pričam njegu što on radi. On kaže, ja uzem 500 eura i baš sam briga da ja prijavljujem firmu. Evo sad se palim, znači u cilju nezagađivanja okoline, pošto benzin nije zdrav sami, znači ovo je budućnost neka firma. Znači to je nekad bila neka jordanđinica, šta je sad tu neki internat, spavaju neki hotel, nema pojma. Pravda vam kažem, ja ne radim u policiji, ne radim u agenturi, ja radim u nauci. Ja samo volim da ispunjavam obećanje. Znači ja sam obećao da ću vam snimiti asfalt bolje od Barack Obame, otiđite kuću i vidite kakav je kvalitet stavljen asfalta, otiđite da vidite ovu kuću kakav je stavljen kvalitet asfalta. Kakva je to sekta, kakva je to organizacija. E da, kad sam već ovdje, sad ćemo jedan saobraćeni prekršaj da napravimo. Ajmo ovaj saobraćeni prekršaj, ajde. Ajde, što me gledaš, mojim učinu jedno. Srbiji lakše utarat nego objasniti. Šta ti nije sad jasno? Evo ja sad idem u suprotnu traku, kajem saobraćeni prekršaj, imaš u svoje trace? Imaš. Mašu. Ti da se svađiš nekom za ovaj tira? Ej budala, jedno čega se svađaju, nervozno. Loše im je droga, vi kada idem sad u Rikve, a naravno idem svojom trakom u Rikve. Idem do jedne objekta gde je mlađan Dinkić, Mangup, koji 1000 eura nije dao ljudima, što je obećao, i koji treba sad da je u zatvoru i da sve mu se zapleni, gospodin Dinkić, jezuitski vojvoda, on je frajer sa Milenkom Filipovićem napravio deci tobož da se ne drugiraju u Sremskim Karlovcima. Objekat za sport, sad ćete vi taj objekat da vidite lepo kako on gleda. Zato ja još koristim ovaj snimak, da sam već tu. Žena mi inače otišla peva u koru, peva u koru džabe, slavi Boga dok ova dirigentica, ona ne sloni džabe Boga, ona 10.000 dinara uzima. Tako da jednostavno neki slave Boga, neki slave novac. Ja vidim Mlađan Dinkić i Milenko Filipović, gradonačelnik, bivši, pošto ja ne verujem da on gradonačelnik, čim ga masira Toma Omić, da ne bi da ga još koji sad, su napravili, znači ovaj zemba se kao nešto obezbedi deci. Pogledajte šta je deca, sve se ubi u Srbiji od dece. Toliko su Šiptari preko svojih sladoleda u 50 godina ubili spermatozoide u pravoslavcima, da nema dece pravoslavne. Ne, brate, pravo, meni gaće su spale, ja moram gaće da obučem, ja se vama stvarno izvinjam. Sad se slabo šta je vidi, ali će se vidjeti. Evite, ovo. To je jedan objekat. Niste glupavi, pogledajte, molim vas. Vidite ovo, ovo je žicena, obična. Znači, tu žicu pravi jedan u Agrotekni izbjeglica. On je kupio džipčić za 15 dana čovjek. Oženio se, putuje brodom, uživa, bole ga kurac, predok može, može. Vidite, tu žicu on štancuje, kupio društvenu firmu, ne znam da li to se prijavio, vi to vidite. Ovo 300.000 eura objekat, Mlađan Dinkić mazno pare u vašoj vladi je. I gospodin Milenko Filipović, tamo je zaposlio 4 radnika, od toga 2 izbjeglice, 3 i jednog meštanina. Vidite ovaj beton, to je treća klasa betona. Pogledajte ove stolice, molim vas. Ove stolice li je moj komšija koji deci seče drvo da nemaju gde da sakriju od sunca. Inače neke muljaju biciklove, ne prikazuju porez. Pogledajte to malo, prispite. Pogledajte ovaj kvalitet stolice. To je plastika za sedenje mladog deteta. Znam što žensko dete sedne ovdje. Izgubi jajnike u jesenjem periodu i u prolećnom ranu. Pogledajte. Pogledajte, 1, 2, 3, 4, 5 redi stolica.
1, 2, 3, 4, 5 redi stolica, samo ima dva reda. Znači 5 i 5, 10 redi stolica, puta da kažemo 30, ajde 5 puta 30, 150, 150, 300 stolica i tamo imate, ajde da kažemo 400 stolica, pa sa plastičnim. Cirka, ova stolica u Mađarskoj da je kupite, u fabrici vam košta 1 euro. Ovo je sigurno prodao 5 eura, preispitajte koliko on to prodao. I to, ovo je gumiran, ova guma ne košta više od 2 do 3.000, 5.000 eura. Ona koliba tamo, sve cirka sa kupatilom, košta 12.000 eura. Oni koševi su odneti kod njega privatno u kući, ja kad sam mu rekao što si odno državne koševe, on prefarbao preko noći koševe, pisao je si na alkona njima, to je neki braće Đorđević, ta što muljaju i ne plaćaju poreze, vodu što su mi oteli projekat, patent za dizajn, znači oni dan danas ubiraju pare od tog dizajna, on je te koševe odno kući, čovjek misli renoviram stolice, pa odno frajer, misli došlo je kao ono sa ratišta, izbjeglica, ima pištoljice, neka faca, on me pita si neki inspektor. Vidite tamo mladi, tamo imaju pošarke, ali ste štedi na struji. Pogledaj, to mama je normalno, sve će otići tamo da snimim, pogledaj. Neće portir da im uključi struju. Znači, napravio mladi, vidite ovo igralište. Neće ni njima da uključi struju. Znači, ono, štedi struju čovek. Toliko je opština pukla, štedi struju, a kad Milenko putuje u Rusiju, onda ima 150 dana Milenko da prca devojku od 19 godina, 150 dana fore. Ima i za put i za sve, sve mu obezbede katolički jezuiti. Znači, Milenko vam je katolički jezuita, u Novosavskom sudu sve veze ima, to morate sve pročistiti. Ove, košarkaško igralište, deca će, ovdje otišla su kući. Oni su otišli kući, jer ih je smorio portir. Neće da im uključi. Ovdje portiri teraju kurac, da izvinete, ne izrazu sportistima. Znači, ono misli, ja sam Bog ovdje, ja sam predsjednik države. E, tamo ima neko odbojkaško igralište, znači da saberemo. Rekli smo, stolice vrede u Mađarskoj, u fabrici, sve komplet stolice vrede 200 eura. Ovaj beton vredi da sve saberemo, beton, livenje, pa se bagere, oni sami kriju bagere da ne bi država locirala. Kriju skroz gore na Doki, kod mene u ulici, skroz sakriju negde. Znači, pa se ovako, ovaj beton cirka i krčenje, sve komplet, da mi izvede jedna mađarska firma, privatna, početnička, znači ona će vam to uraditi za 2000 eura. Znači, 2000 eura i rekli smo ih 2200 eura. Ovo futbolsko igralište s ovim zaštitnim mrežicama, komplet sa ovom gumom i travom i sve to na badanje, trave i sve, cirka vam to košta 4, znači pa se 2,5 i 4 to je 7. Tamo ono igralište levo i desno nek koštaju 5. 7 i 5 12.000. Ova koliba smo rekli 20, 12 i 20 je 32.000. Košarkaško igralište neka je 1000, to je 33.000. I tamo dečje igralište neka je 200 eura, to je 33.000 i 200 eura. Znači, a prikazano 300.000 eura. Znači, Mlađan Dinkić u vašoj vladi je čovjek i koji je radio radove. Znači, ne znam ko je radio radove, ali vi to ispitajte. I znači, znate, kada je to urađeno, kao ono pomažem Karlovcima. Drugi prekršaj Milenka Filipovića je dovodi nekog kretena, 5 godina, 7, nekog homoseksualca, pevačkog, vi ispitajte koji je to. On voli da peva one pesme što ovi pederi sad utegnutih majica slušaju. On ga stalno svakog puta dovodi, ali dele dio za grožnjemba. I nekog Haris Džinovića iz Bosne zna onu rečenicu, dajte vina, oću lom. Ne može niko u Srbiji napravi pesmu, dajte vina. Zamislite taj apsurd. Znači, idemo dalje, snimamo prekršaje u Sremsko-Karlovačkoj opštini u cilju menjanja struktura i radnih mesta. Tako da, ja sam vama obećao ono što obećam je ovim dispujem, vidjeli ste, 300.000 eura, znači, vidite ova rasveta. Ajde neka je rasveta 10.000 eura i ovih 30, to je 42.000 eura. Gdje je ostatak od 210.000 eura? Mlađan Dinkića pitam. I pitam gospodina Milenka Filipovića i izvođače radova. I naravno državu Srbiju koja se bori se protiv poštenja. Ne bori se protiv kriminala. Ovo je serijal iz Prljegno Srbije, tako? Da vežemo pojas. Pošto treba poštovati državu, miliciju. On je tamo mali prekršaj na prikvrc. To ćemo platiti prijavu ako treba. I ćemo dati deci malko siromašne prave, siromašne deci, ne deci koje glume siroti. Ja naravno da ćemo im kojim glume, jer nije lako prositi. Verujte, ja prosim u Americi, tako da je to jako grozno. Osjećaj kad te drugi ponižava, pa ti daje recimo 5 para. I tako ovdje jedna devojka što u Nemačkoj pobegla od prodavca heroina, Šita, a inače, jedva je pobegla s majkom. On diluje u Nemačkoj heroin dan danas. Ostavila mu je čak i dete. Toliko šta se, kako Nemačka nas zajebala. Smrče, turski heroin i šiptarski. I ovaj, u mozak nas, kao ono, pa čuli ste danas je
4. septembar, šta je glavna vest dana. Ja neću da se ponavljam, ja sam Nemcima rekao